Brate, ja ne mogu da verujem da je ono kao, da je to neko čuk, pa kao ako želiš kao. Mora da ima neka. Ne znam. Ja sam se svađao s njom dok je meni Aleksandra radila scene za nju, znaš, pa je mene to iritira. Sve kad meni Aleksandra jednom, možda u dva tjedna mi nešto kao nju prebaci. Ja uopće nam potrebu da sa ženom ulazim u raspravu. Kome se Maja šta govorila? Ima šuti se da se obraća tebi sve vrijeme, Aleksandri. Kome šta? Evo, ili ima koji takav osjećaj? Da ona proziva mene Aleksandru. Da, kako da ne. Mi sam budala. Pa nije nego ti pažljivo pratiš. I onda kad ne može na to dobit, onda počne direktno kao i Filip isto. Polirant, bre, nebitan. Znaš koliko se mene Maja svađa s tobom i priča? Svađa ti se sa mnom. Evo, ja bi volio biti najnebitniji u životu, samo se ne raspravlja s tobom. Ne, ti to voliš. Ti to voliš. Evo, ja tebi kažem, nastavi indirektno, ali nemoj direktno imenima. Ja ne govorim direktno. Tebe boli što sam ja bila sa Zvezdanom. Upravo je Marija Kulić bio. Kompleks ti je proradio jer sam vas bacila u drugi plan. Možeš da glumiš budalu, Filipe, smešan si. Da je ovaj ton sad i ovaj dijalog i ovaj razgovor maksimala koju ona može dobiti. Ovo što ću ti ja sad reći, bez ikakve uvrede, nemoj mene i moju djevojku spominjati. Ja Aleksandru ne spominjam. Imaš, kažem ti, i da hoćeš da spominjaš, imaš pravo. Ali je jako glupo da se koristi. Ja mislim da si ti puno veći reality igrač. Stani, dozvoli, evo prvo ovim pokaži da znaš i umiješ. Da ti možeš direktna da budeš. A ne da budeš indirektna, rekla, kazala, ovi, e, Mićo, ovi tvoji. Jel te boli? Jel te boli što ti više ne komentariš, što si nebitan? Bez manje. Boli me testis. Neš me, ja još namjerno idem zapaliti cigaru, ona počela i direktno. Daj se, vrati se, djevojko, na mjesto. Vrati se, kurvo, raspala na mjesto. Pa ko si ti? Pa ti si meni prvo me služila da od tebe kad mi treba. Ako sam ju nešto i komentirao za stolom, to su banalne situacije ko onda s tobom. I slađam, ona svađa kada je bila Marinković, ona i oni svi. Pa sam rekao, razumiješ, ali to su banalne stvari. Tebe, djevojko, ne procijem, od tebe okrećem glavu, ja pazim kad prolazi. Ja kad sam Filipa napadala, ja nisam napadala njega zbog nje. Ne, nego zbog njega. Jer je on, na primjer, u tom trenutku prekršio neki naš dogovor. Kapiraš? Ma ljuje je samo reality u glavu, čovječe, sam njoj bitno to. Da ona sad... A onda ustanete i pričate kao neki ljudi. Ovdje mene ne zanima reality kako će me narod gledati. I onda kao, aj, narod će. Ja prvi put kad sam učio u reality s tobom, sam se spančao nakon 4-5 dana i evo mi reality završava s tobom. I uspjela si me ti promijenit sa svojom dobrotom. Da li ona, to je pitanje. Bravo Zorice, prvo odmah u meso. Da li ona ta koja je prošla sve? Kako nisam? Jel opet ne treba ti ni žena koja ništa u životu nije prošla pa će poluditi za jedno 5-10 godina. Te su najgore. Super, dobre, ovo ono kućne patrijarhalne ovakve, onakve pa polude za par godina. Ne samo što ti mene poštoviš to što se ponašaš, nego ja što vidim unutarnju tvoju dobrotu i pravu ljudskost i nekim tvojim. Lažiš kao pas. Lažiš kao pas. Sad si slagao. Nisam. Kad ti kažem nisam, onda nisam. Što sam slagao? Nisam na njoj. Uopšte ne. Ti ne kapiraš šta ja radim. Uopšte nema veze s njom. Nije ona glupa. Skontala je ono što sam ja uradila. Jesi ti normalno? Nemoj da mi praviš nešto što ne radim. Bar ćeš mi objasniti, malo kasnije pojem tu toga. Da vidim taj tvoj lumen mozak, kako razmišlja. Bar ćeš mi malo objasniti. Jel si ti pametna? Glupa si kuk***. Hvala. Što si ono rekla, Guarano? Ovo pored mleka, ili? Jel ti stvarno misliš sam ja to rekla zbog nje? Uzmeš onda i nosiš je, evo izvoli Guarana. Ti mene ne poznaješ dovoljno dobro u nekim stvarima. Ti mene poznaješ kao osobu, ali neke druge stvari ne znaš. Pa ne znaš kako funkcionišem u nekim drugim stvarima. Neću, kad ti mene možeš da vređaš ja... Tiše, ja ću zagalamit da će pas strop. Ne može, zato što sam pored neartikulisanog čoveka. Da, prvi si krenuo da je vređaš. Znamo ja i ti. Prvi si krenuo da vređaš, moj moj. Šta ona o meni pisala i pričala i ovdje su ljudi dolazili i govorili. Tako je. Što ona ide po emisijama i priča o meni. To je isto. To nije razlog da bi ja rekao tako nekako. Ali to je moja mama. Ja sam rekao ovako. Ali to je moja mama. Sada mislio kad sam ti rekao jebem ti mater da ode malo do tebe doma pa da spolno opušti. To je moja majka. To rekao u afek. To je moja majka. Da, ja ti sada kažem. Da, stvarno. A ja ti sada kažem. Što? Još jednom tako nešto da kažeš. Za moju majku. Nećemo pričati više nikad u životu. Izvoli, reci.
Šta izvoli, reci, ti imaš meni da kažeš. Pa evo, ja ću tebi reći. Evo, ajde, slušaj. Ti meni reci koji problem imaš ti sa mnom. Koji problem imaš sa mnom? Da, reci mi koji ti problem imaš sa mnom. Mojim ponašanjem, u vezi sa mnom, koji imaš problem. Rekla sam ti da imam problem kada mi uvrediš roditelje, okay. Majku. To ti je jedini problem, imaš još neki problema? Da, to mi je problem. Jel ti to jedini problem, imaš još neki problem? Da, to mi je jedini problem. Jedini ti je problem to. Nemaš ni jedan drugi problem. Nemam drugi problem jer sve mogu da ti objasnim. Ali ti svaki... Dobro, evo, ćeš da me pustiš onda da kažem do kraja. Ti svaki put kada se... I nemoj samo da mi smišljaš izgovore i nemoj samo da prebacuješ na mene. Jer ja nisam apsolutno ništa uradila. Ti si taj koji je uradio. Reci šta? Ti si opsovao moju majku 1500 put. Stalno imaš neke insinuacije. Da li, samo da te pitam, da li ja to imam? Paranoje. Da li ja to imam zato što ti ništa nisi uradio ili imam jer si uradio? Ja sam uradio na početku, sad ne znam koliko mjeseci smo ja i ti zajedno, apsolutno ništa nisam uradio. Svaki moj kontakt sa tim osobama je bio za crnim stolom. Nakon što su te osobe aludirale indirektno ili direktno na nas, sam ja komentirao s njih ili eventualno izvrijeđa. Da bi obranio mene, tebe i našu vezu. Ko kako gleda na to mene? Kako da ti kažem? Pre malo ja tebi možda, jel smatram da nema osnovu, smatram, a ne, pa nije ona takva, ovo ono. Previše ja tebi vjerujem, za razliku što sam ikada ikome vjerovao. Nikad ja nikome nisam vjerovao. Nikad ja ženama ne vjerujem. Dobro, evo. Ako ja za bilo koju ženu razmatram, ako ja bilo koju ženu na takav način gledam i ako bi, ja bi s bilo kojom planiram ili bi bio, da Bog da ja umro. Misliš da meni 1000 puta ne pređe kroz glavu, evo ja ti iskreno kažem, da ti pogledaš u njega, da ti nešto, da ovo, da ono, da on tebi okej. Vidim da ti uvijek nešto naš, ovo, ono, vamo, tamo, neki 1000 puta. I ti si mi dala 1000 puta rovac zbog njegovog ponašanja prema tebi kad ja i ti nismo zajedno. I onda se preispitujem, sam ja toliko ljubomoran. Dobro, ovako. Prešutim, 1000 puta mi to zasmeta i onako naš ono pomislim na tako neke stvari. Okej, okay. Da ti kažem nešto. Neki dan sam pomislio isto glupost, ali ja tebi to ni... Neki dan sam pomislio za Stefanovića da gledaš u njega da priča. Ali ti nisam rekao. Nisam ti rekao to. I nešto ono da se sve zagledala, ono kako se žena zagleda u muškarcu. Za njega, to tek nemaš potrebe nikad u životu da pomišliš. Evo pa samim ovim što si rekla sad, dvoje. to tek nemaš potrebe. Dobro, za ovo imaš podlogu, razumeš? To mogu da te razumijem. Ali za Stefanovića u tri života. A ovo u jednom životu? Ne, okej, za Janjuša možeš. Može da ti prođe kroz glavu. I to mogu da te razumijem. Isto kažem, nikad u životu ne bih bila više s njim. Za ovog, kako se zove, Zvezdana, njega ne komentarišem. Ja nemam lepo mišljenje o tom čoveku, ali ga ne komentarišem, ne zanima me. Ne želim ništa ružno da pričam o njemu, jer ne želim da tebi truje mozak i da ti dolaziš u neke rasprave sa njim. Ja to ne želim. Da li je moguće da ti nemaš ni trunku samokontrole i da si zbog čiste gluposti šale pokvario onako lep klip danas, kao i sve ono predivno što smo gledali i slušali pri kraju žurke, kao i nakon iste? Naravno da sam pokvario i naravno da ću pokvariti uvijek kad se bude šalila tako na svoj račun. Mogu onda da se ja šalim na jedan ružan način. Odnosno, ne da se šalim, nego da budem ozbiljan, da kažem neke stvari izgovorim koje ne mislim na vrlo ružan način, zato što ne želim da sebe predstavljam i kroz šalu kao nešto što je... Odvratno. Sam ja budala. Ne, Filipe, ne. Ali kada ti meni napominješ... Ja sam tebi rekao večeras, odnosno malo prije. Mogu ja 1000 stvari u svojoj glavi da protumačem kako ih ti tumačiš kad sam ja u pitanju. I 1000 sumnji da tebi namećem, iskazujem i govorim iz dana u dan. Razumiješ? Ko da mene misli da ne? Okej. I šta sad? Ništa. Ti od sinoć meni pričaš priču kako se ti plašiš, tačnije popio si pa si mi rekao iskreno, tu imaš neki strah da ću ja tebi nešto uraditi, da ću te zajebati, da ću te prevariti, da ću ovo, da ću ono. Zašto nemaš 1% potrebe da misliš tako? Veruj mi da bolju devojku, ženu,
od Aleksandre Nikolić neće naći. A misliš da će ona biti ovakva i napredovat? Slušaj što ja tebi pričam. Ili da je to... Ona je sve u životu prošla. Namučila se. Sve prošla. Kraj.